Ovoga puta Letnja džez akademija Novi Sad Dortmund dogodit će se peti put, što možda možemo reći da je neki mali jubilej i vrlo je važno jer eto pre nekoliko meseci, a ne tako davno, u Novom Sadu je boravila delegacija iz Dortmunda kada se razgovaralo o budućoj saradnji kulturnih institucija Novog Sada i Dortmunda i naša dva grada. Tako da evo Letnja džez akademija ostaje kao sadržaj koji će i u budućnosti biti deo te saradnje. Pošto je peti put, vi verovatno ili bar većina vas znate otprilike kako to sve izgleda, ali za one koji to sada s vaše strane treba da obaveštavaju prvi put ovako jednoj akciji, mi ćemo reći sve informacije, pa eto, ako nešto bude i viška, vi se ostali, molim vas, nemojte naljutiti. Letnja džez akademija Novi Sad Dortmund u 2015. godini održat će se od 26. jula do 3. avgusta ili možda preciznije da kažem 2. avgusta uveče, baš ovde u Kulturnom centru Novog Sada sa početkom u 20 sati održat će se završni koncert koji imamo svake godine i na tom završnom koncertu bit ćemo u prilici da čujemo sve polaznike koji su se uključili u rad Letnje džez akademije Novi Sad Dortmund. Ova saradnja naša dva grada, Dortmunda i Novog Sada, gradova pobratima, je i ovoga puta doprinela da zapravo ne postoji nikakva kotizacija ili bilo kakva potreba da polaznici plaćaju časove, što znači da i ovoga puta ovo znanje koje se bude sticalo na Letnjoj džez akademiji biće faktički, da tako kažem, znanje na poklon. I moram reći i to da svake godine imamo dosta mlade polaznike, sve mlađe i mlađe, tako da već, pošto prijavljivanje traje od 15. juna do 25. jula, imamo prijavljen jedan veći broj polaznika. Među njima ima i mladih učenika koji imaju 12, 13, 14 godina i naravno ima i starih. Nadam se da ćemo do kraja ovog perioda za prijavljivanje do 25. jula imati kompletnu listu i nadam se da neće biti lako profesorima koji budu ustanovljavali već prvog dana kada se budu sreli sa studentima ko će kojoj grupi pripasti. A što se tiče programa i profesora, još da vam kažem i to, na čelu ove profesorske ekipe je ponovo Uwe Platt iz Dortmunda, profesor na Jazz Akademiji Glenn Bushman, ima i svoj bend i to je uopšte jedan čovek od puno dobrih ideja i projekata i sa njim ćemo imati priliku kao i sa prijateljima iz Dortmunda, Rostova i možda još nekih gradova iz Evrope da sarađujemo ove godine i na Novosadskom jazz festivalu, ali o tome ćemo drugi put. Osim Uwe Platta, tu će biti Klaus Heimann, to je trubač, on je bio prošle godine prvi put i verujem da je bio, da kažem, jako dobro prihvaćen i od studenta, zapravo to znam, a i kada je o publici reč pa i na sceni, jer kao što znate, Letnja džez akademija ima svoje, da tako kažem, unutrašnje sadržaje, što su ove radionice i rad koji je celodnevni, a postoje i neki događaji koji su okrenuti prema javnosti, kao što su neki koncerti, jam session događaji kojih će biti naravno i ove godine. Osim Uwe Platta i Klausa Heimana, po prvi put dolazi Roman Babik, on je pijanista iz Austrije i još da kažem, prvi put ćemo ove godine imati i časove pevanja. Postoje veliko interesovanje za to i u proteklim godinama vi ste mogli na završnom koncertu da čujete, ima tu i pevača i sa naše strane i sa strane muzičara koji dolaze iz Dortmunda, a i ove godine će ih biti 10. E sad ćemo imati i časove pevanja i držat će ih Sitara Šimanijak, ona dolazi iz Dortmunda i verujem da će to biti posebno lepo iskustvo za sve one koji će se baviti ovim časovima, koji će pevati i nastaviti da nešto više nauče. Inače, kad god smo imali vokalne radionice, verovatno se sećate, bilo ih je naročito u vreme Novosadskog džez festivala, kad god to bilo u više godina, i uvek je bilo zaista veliko interesovanje i divno je bilo slušati šta se to radilo na vokalnim radionicama. E sad, evo, došlo je vreme da dodamo još neke časove i to su časovi pevanja.
To je ujedno i spisak profesora koji dolaze iz inostranstva, a sa naše strane, osim Fedora Ruškuca koji je ovde sa nama, biće i Igor Molnar, oni će podeliti časove, zatim Miroslav Karlović, bubnjar, profesor sa Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, i biće tu Vanja Kevrešan, gitarista, i po prvi put biće i Nemanja Zlatarev, trombonista. Eto, jedna šira, veća jedna ekipa nego prethodnih godina, ali možda je to baš bilo i potrebno, ne samo zbog ovog pevanja, nego i iz drugih razloga, jer svaki put moramo nešto da uradimo više, bolje, i da nešto napredimo, jer jedan broj polaznika se javlja konstantno, pa negde se tu valjda vodi računa i o tome da se ide napred.